Nedelja. Vlada je srce idola bio. A ovo pesma nekako me u poslednje vreme dosta vuče da je slušam. Vlada ne samo da je dobar muzičar bio, nego je sjajan tekstopisac, a meni je tekst užasno važan. If it be your will. If it be your will. If it be your will. Apsolutno. Prvi put kad sam čuo tu pesmu do dana današnjeg nije prestala da mi bude jedna pominja. Svirajte noćas samo za nju. O muzici i pesmama koje voli priča glumac Miloš Timotijević. Ljudi pitaju za narodnu muziku, nekako Tomi Zdravković mi je uvek bio najbliži i upravo zato što je toliko intimna i toliko lična i njegova, možda mi zbog toga i krije. Jer on kaže u jednom trenutku svirajte noćas kao da je tu. To je neverovatno napisan pesma. 3 note. Nedelja, 14:30, RTV 1.